Dobar dan, koliko je cena karata, ako možete da mi kažete? Za odrasle cena je 2500, a za decu je 500 dinara. Aha, do koliko godina deca? Do 12. godine. Aha, okej. Okay. Znači mogu sada da slažem da mi je tima 11 godina i da dobijemo jeftinu kartu. Moj sin on ima evo 11 godina trenutno. Ali ja imam 19 godina, ne imam 11. Sveći, 11 godina napunio. Ali izgleda malo stari. 11 godina imam. Da se primetiti. Evo, izvolite vaše karte. Pa lepo, prijatno. Eto, vidiš da smo kupili sad po jeftinoj ceni. Moraš da lažeš nekada, umeš ti da lažeš. Tata, nemam 11 godina, imam 19. Znači, vidi se, brate.